Dobroveče, poštovani gledalci. Dobroveče, publici u studiju. Prijatelj naše emisije je Herba Fast koncept kao koncept života i ledeni kvas kao zdravo osveženje. O mojoj večerašnjoj gošći verovatno već mnogo toga znate, ali mislim da je ovo prvi intervju koji ona daje na televiziji jedan na jedan, dakle o svom životu. To je žena o kojoj nikada nisu pisani skandali, nisu iznošene koje kakve pikanterije. Ona je svoju karijeru gradila stabilno, već dugo je u samom vrhu naše estrade i ljubomorno čuva svoju privatnost. Molim vas da pozdravite Indiru Radić. Dobro mi došla. Hvala, bolje te našla. Jedna jako lepa, iskrena, uvodna reč. Da. Hvala publici na ovako lepom dočeku. Ja moram da kažem da si ti naša Oprah Winfrey, srpska i sjajna si, pratim tvoje nasi. Hvala ti. Čitala sam, naravno, i tvoju biografiju i dugo godina se mi znamo, ali nekako nikada nije bilo prilike da radimo ovako jedan ozbiljan razgovor. Ono što je mene fasciniralo dok sam istraživala sve o tebi je to što je jedna devojčica koja je kao mala 4 kilometra peške išla u školu, bez da se žali, bez nekih velikih problema, a koja je umeđu vremenu, jel tako kako su godine prolazile, postala zvezda, ostala jedna normalna žena, majka, prijatelj i tako dalje. Da li je to ono što je poticalo iz tvoje kuće, od majke i oca, i da li je tome zaslužno vaspitanje? Sigurno, da, sad si onako kad si mi rekla devojčica, ja sad mislim koja devojčica i setim se da sam to ja. Da, ja sam išla 5 kilometara pešice u školu, da. A 5, evo ja sam 4, da. I pošto je bio voz koji je saobraćao, dakle, na relaciji moje selo i to susedno, Dragalovci Stanari, nekako je trebalo da se čeka taj voz po sat vremena i ne znam šta, i onda meni je bilo lakše da ja idem pešice. I išla sam tom prugom kud je išao voz, nekako mi to bilo lepo, da brojim te pragove do škole. I onda recimo idem i brojim, dođem do ne znam koji 5000 pragova i tu neko me nešto pita od još koji išao samo od drugara i drugarica i zaboravim. I onda krenemo opet od jedan. Iz početka do brojite, da. I te slike mi se detinjstva vraćaju. I sada u nekim snovima sanjam tu železničku prugu i te vagone i te pragove kako sam njima hodala. Ništa nije slučajno. Vraća nam se negde naše detinjstvo. Sigurno, sigurno. I kako starimo, nekako se život tako i okreće u krug. Tvoj otac je bio član komunističke partije, je li tako? Aktivan. Saveza komunista u ono vreme Jugoslavije, aktivan član. I nisi slučajno dobila to egzotično hindu ime, Indira, jel' tako? Koje na indijskom znači cvet cvetova. Da, cvet cvetova i negde sam pročitala u nekom prevodu da znači i sjajna blistava. A ti ispričaj kako si dobila ovaj ime. Pa evo ja kako sam dobila, pošto smo pričali, kažemo da je moj pokojni tata Živko, on je zaista bio aktivan član partije. I te godine kada sam se rodila ja, Indira Gandhi je bila, dakle, jedno kao zvučno veliko ime u celom svetu. Jedina žena premijer jedne velike zemlje Indije. I moj tata zadojen tim, potpuno je bio onako van sebe, moje jedno dete koje smo dugo čekali, moji roditelji su dugo čekali dok su dobili mene, će se zvati Indira. I tako je, i po Indiri Gandhi zapravo, da, si dobila ime. Jeste. Majka je bila domaćica, je li tako? Majka je bila domaćica, tate je bio vozač. On je onako po celoj Bosni i Hercegovini vozio za doboj puteve. Pošto sam ja rođena, geografski položaj mog sela je malo specifičan. Nalazi se na tromeđi Banja Luka, Doboj, Prnjavor. Ja sam tu negdje u sredini. Dobro. I najmanje mesto, a recimo voz međunarodni iz Nemačke do Ploča, koji je saobraćao i stajao je recimo Zagreb, pa Prijedor, ne znam, tamo Bosanski Novi, Banja Luka, Dragalovci, Doboj. U tom malom mestu koje je možda imalo 5000 stanovnika, stajao je taj voz i najviše putnika je izlazilo tu i ulazilo, jer su mnogi ljudi iz tog područja radili u Sloveniji, u Hrvatskoj, u Nemačkoj. Tako da je to čuveno mesto. Vidiš kako, u stvari, tvoje detinjstvo je obeležila negde ta pruga i ti vozovi i nekako kao neko raskršće. I još jedna bitna stvar i segment mog detinjstva je da sam ja rođena na nalazištu rude uglja.
Da. I sada su tu gde je bila kuća gde sam se ja rodila, više nema te kuće, nema ni tog brežuljka koji je tu bio, već su iskopine rudnika, stanari koji se proširuju jer su došli Amerikanci i upravo sad tamo grade to, ta svoja nalazišta i postrojenja. Da, jasno. Kažem, negde sam se rodila na tom nekom bogatom tlu, bogatom tlu, i nije ni slučajno što mi je karijera išla tim putem. Jasno. E sad, kad si spomenula karijeru, zapravo još kao devojčica, još u osnovnoj školi si lepo pevala, je li tako? Da, ja sam u horu bila u osnovnoj školi, dakle to su neke moji prvi počeci. Mada prvi su bili kada su me roditelji vodili sa sobom, recimo u restorane gde su oni išli, pošto su moj otac i majka zaista bili muzikalni, volili su muziku, jer mislim, Bosna, kažem, kroz Bosnu ne pevaj, kroz Srbiju ne sviraj. Da, da, da. I onda su me vodili sa sobom, tako mala, možda sam imala 4-5 godina, malo se sećam jednog događaja koji je onako bio jako mio i drag. Kada smo bili u Tesliću, to je banja i hotel Kardijal. Dobro. I tu sam u tom restoranu, roditelji su me poveli sa sobom i onda su me zamolili tamo taj band, orkestar koji je svirao. Naša ćerka tako lepo peva i neko to društvo koje je bilo sa roditeljima, da ona nešto otpeva. I onda me stave na sto, ajde, normalno da se sedeli. Tako malo, da te svi vide. I kaže, ajde peva, ja normalno nisam htjela da pevam. Ne, neću. Pa kaže, dobit ćeš čokoladu, ajde, daj mi čokoladu. Pa dobit ćeš, evo sad ćemo da je kupimo. I stavim na sto i sećam se da sam ja pevala tu. Neke pesme tamo, one koje su roditelji voleli u to vreme, nešto, nevernice moja, vrati mi se ti i tako to. To je tata moja. Da, lepo, lepo. E, završila si srednju medicinsku školu. Da, sticam okolnosti jer sam htjela muzičku. Da, e sad to sam htjela da pitam, kako, otkud medicinska škola, kad si već od malih nogo, jeli, nije bilo muzičke škole ili... Nije, kažem, ja sam... Malo Banja Luka mi je dalje nekih 60 km, 70, a Doboj mi je bliže, 30 km. I bilo mi je mnogo lakše da putujem i da se vraćam kući. A u Doboju nema muzičke škole, već samo u Banja Luci. Da budem u Banja Luci, da stanujem, da živim, nisam mogla, jer ja sam jako vezana za roditelje, uvek bila za kuću. Imala sam svog psa, moje mačke i kućiće i mačiće i patke i kokoške. Čak sam i jednu svinju. Malo, prasenci sam pripitomila da je znalo da ide sa mnom u trgovinu. To nećeš, ali ljudi koji su tamo mešteni živeli, oni su i tekako dobro toga sećaju ako sad gledaju. Divno. I onda si zapravo zbog te blizine odabrala medicinsku školu u Doboju. Jer nekako, ja sam prirodno, jako volim da komuniciram sa ljudima na neki način, dakle, blisko, da li da pomažem, uglavnom volim tu komunikaciju, tu bliskost i tu brižnost prema ljudima. I onda sam se odlučila da to bude medicinska škola, nisam se nikad pokajala, zaista mi je bilo lepo i jedno bogato i fino iskustvo, pošto sam se i zaposlila u struci i položila taj stručni smer i radila i uvek mogu da se vratim tome. Znači, Indira Radić, medicinska sestra, a niste ni znali. I to dobra. I to dobra, da. Laka mi je ruka. Laka ti je ruka. Dobro, daješ i njeg si. Dobro. Dobro. Kad je zapravo bio tvoj prvi... Kako se dogodilo? Da li te je neko negde čuo? Da li te je neko preporučio? Kako se zapravo dogodilo da počneš da se pojavljuješ javno i koji je bio, sećaš li se tog prvog javnog nastupa? Profesionalnog. Profesionalnog, da. Pa ne, ja sam, kažem, rođena u Bosni gde je zaista u tom periodu 80-ih godina, kada sam ja bila teenage devojka, muzika Južnog vetra je bila broj jedan. Dakle, to je bila jedna revolucija. Južni vetar, rock'n'roll, bijelo dugme, Bora Čorba i Lepa Brena. Dakle, to je bilo nešto što je najuticajnije i najslušanije. Ali Južni vetar nešto posebno. Ja sam to slušala i meni je to negde u mom temperamentu tako dobro odgovaralo. Ja sam se tu pronalazila. To su bile neki dobri tekstovi, široke emocije. Ja sam to prevušila. Prevušila sam. Dakle, i Draganu Mirković, i Milete Kitić, i Sinana Sakića, i Kemala Malovčića. Dakle, ja sam njih potpuno imitirala. Da. I to kvalitetno, lepo sa trilerima. I od tog perioda i tog načina mog pevanja i vežbanja, ja imam zaista jako veliki, širok triler.
I ono, ne kažu džaba da zaista moj trener imitirati je jako teško. Da, kažu da tebe malo, u stvari niko ne može da te ni boju glasa. Ne hvalim se sa tim, to nije sad toliko nije. Ali recimo, toliko trilera, pošto sam spojila sve te glasove i navikla sam i naučila sam se da pevam, recimo, i onda sam ubacila i Dragan i Niki i Mileta Visinanovi Kemalovi, onda to nekako moj specifičan triler. Da. I onda je prvi nastup se desio gde? Prvi nastup je bio kada sam ja skupljala snagu, moć, novac, da pripremim novac da mogu da platim da mi Južni vetar uradi CD. CD, dobro. I to je, pre toga je bio jedan period koji je onako bio čudan, pošto se u Bosni i Hercegovini pokrenula jedna Venova audicija u Sarajevu. Dobro. Na republičkom nivou, da biraju najbolji glas, kao što je sad Zvezda Granda. Dobro. Najbolji glas Republike i koji je najpopularniji i najbolji i prođe kod publike i u takmičarskom delu, on snima svoju LP. Ja sam se prijavila u Sarajevo na tu Venovu audiciju. Nažalost, došla sam do superfinala i bila sam najbolja, ali iskreno. Dobro. I samo znam da je, recimo, dan pre nego što je počeo taj, nažalost, mučni, teški, po sve nas, taj nacionalni rat, to je se stopiralo i nije se desilo superfinale gde sam ja trebala da budem pobednik. Ali ne kažu džaba, ako ti je suđeno, na koji bilo način ti ćeš doći u susret svojoj sudbini? Bez obzira, kaže, pa ako ti čekaš da ti sudbina dođe, nećeš nikad očekati. Ali kad kreneš u susret njoj, ti svakako ne možeš da je zaobiđeš, ona negde čeka tebe. Naravno. Ja sam išla u susret njoj i nisam pobedila u Sarajevu, ali sam svakako posle toga, 5 meseci nakon toga sam došla u Južni vetar, zakazala sam sastanak sa Miletom Basom i on me je čuo i rekao je, radimo ovu kasetu i taj LP. Normalno, ja sam platila neki 20.000 maraka, to je kao sad 10.000 euro, ali to su bile velike pare. Kako da ne? I veliki novac i izašao je moja prva kaseta Nagrada i kazna, ali tad je već počeo, to je bila 1991. godina, tad je počeo taj nacionalni rat, koridor je zatvoren, nismo mogli da prođemo i da dođemo u Beograd, da ja kupim tu kasetu i da je dobijem u ruke. Ali prvi autobus koji je krenuo prema Banja Luci, kaseta je došla meni u ruke i to je bio moj najsrećniji, evo dam, pored, pošto sam rodila i moje dete... Baš sam to htela da kažem. Znači, ta 1991. godina je tebi, bez obzira što je bila mučna po sve nas, ali je tebi privatno negde bila neka vrsta... Obeležila nekako moj život. Tako je, tako je. Znači, ti si se, kada si počela profesionalno se baviš muzikom, ti si već bila udata i rodila si dete, sina, Severina. Dečaka, da, Severina. 1991. godine. I onda si posle poželala, naravno što je logično, da nastaviš karijeru u Beogradu. Pa ja sam morala, zato što jednostavno u Bosni je tada bilo jako teško za život. Imala sam malog dečaka i porodica, dakle mi smo morali da idemo ili negde u inostranstvo, ili ja sam presekla sa tom kasetom i sa tom tolikom željom, jer kako kaže otac Tadej, kakve su ti misli, takav ti je život i dela. Ja sam ceo svoj onako devojački život posvetila tome i sigurno sam bila u to da ću napraviti karijeru, da želim da budem pevačica, da želim da moja prva kaseta bude Južni vetar. I tu sam želju sebi zaista ostvarila. Bravo, bravo. Ja moram i Diri da se zahvalim, pošto je ovo ekskluziva. Mi ćemo uskoro videti i čuti njenog sina. Da, on nikada nije bio nigde. On nikad nigde nije bio i ne želi to, ali ja ti se posebno zahvaljujem. Pre toga sam samo htela da te pitam, to je negde samo u medijima spomenuto i ja naravno neću na tome ni insistirati, nego prosto ti si neko ko je odlučio da sebi utre put svojoj karijeri i svom životu i mislila si naravno da će to biti bolje za tvoju kompletnu porodicu. Tvoj tadašnji suprug nije mogao ili nije želeo to da prati, to ćeš već ti da kažeš. Da. On je želeo da se vrati zapravo u Bosnu, je li tako? Tako je, Banja Luku. U Banja Luku, a ti si želela... Ja sam želela da ostanem ovde. Da. Jer već na neki način sam, kako sam sticajem okolnosti, kako smo došli ovde i tu smo bili neke 3 godine, 2002. 3. 4. Normalno je bilo, ja sam se prilagodila, jer ja sam inače
blizanac u horoskopu, a mi se prilagođavamo. Dakle, takvi vazdušni znak. Da. Ja sam se prilagodila, ja sam nekako shvatila da je Srbija moja zemlja, da sam ja svoj na svome tu i da treba da ostanem tu. Iako sam nosila to ime koje je bilo jako specifično u tom periodu, moje ime Indira je ime koje... zašto ću sad to da kažem? Zato što sam ja u tom periodu da bih opravdala svoje ime i predstavila sebe narodu u kom živim u Srbiji. Da sam ja te i te nacionalnosti, iako sam vaspitavana u jugoslovenskom stilu potpuno, dakle, gde je moj otac bio aktivni član partije, gde je crkva i sve ostalo bilo kući zabranjeno da se slavi nešto. Sve smo, ja i majka, radile kradom i krišom da tata ne zna. Ja sam se tako i krstila na svoju odgovornost u 18. godini, jer on nije dozvoljavao. Ali sve je to sad iza nas. Nego, hoću da kažem da sam u tom periodu 94. godine u razgovoru sa ljudima sa kojima sam tad sarađivala i radila svoju kasetu, to je bio Pera, kompozitor, razgovarala sam sa njim šta da uradim, kako da opravdam svoje ime. A pritom, vaspitavala sam da volim sve ljude. Živjela sam u mestu gde su živjeli i Hrvati, i Muslimani, i Srbi. I moj najveći prijatelj, i u stvari čovek koji, drug moj koji mi je pomogao i koji mi je gurao stalno da pevam, vidim na te audicije Jozu, dečko koji je bio Hrvat. Ja sam morala da otpevam jednu pesmu koja i dan danas je nekako, da kažem, možda za moj narod, srpski narod, je to nešto što je lepo i što vole, i znam da je to zaista onako veliki hit, posebno u Crnoj Gori. Srpkinje mene majka rodila, sve da volim, ona me učila. Dakle, ta reč je ključna i bitnija od bilo čega, od ono srpkinje mene majka rodila, bitno je to sve da volim, ona me učila. Isključivo sam delila ljude samo na dobre i loše, i to i dan danas činim i radim. Nikako na nacionalnost ili na koje kakve rase, boje, kada i tako dalje. Ili zanima samo ko je dobar i loš čovek, jer danas su moji najveći prijatelji i Muslimani, i Hrvati, i Cigani, i Srbi, dakle, svi su dobrodošli u moju dušu, zato što ja tako osjećam. Naravno. Eto, drago mi je i žao mi je što sam tu pesmu tada pevala, zato što sam na neki način, ja koja nikada nisam bila politički nastrojena ni bilo gde, dovela sam sebe u situaciju da ljudi nisu znali kome pripadam. I da su Muslimani mislili zašto ona peva to, šta sad ona hoće s tim da kaže. Ja sam samo žela da nekako napravim sebi put da mogu da živim bezbrižno. Da, jasno. To je jedina istina. Da, onda se desilo nešto što je ružno jako i što, mislim, ja nemam prava to da komentarišem, ali sa majčinske strane gledano i sa ženske, pretpostavljam da je to bio šok veliki. Jednoga dana je tvoj suprug odveo Severina i ti si se 6 meseci borila da vratiš svoje dete. Pa godinu dana. A godinu dana? Da. Uf, dugo. Nema veze. Znači, ovo je misle gde nema. Ne želim da budu emocije. Želim da kažem prošlost, prošlosti, sadašnjosti, budućnost, budućnosti. Ne, ne, ali hoću da kažem, izborila si se da vratiš dete. To je zaista jedan onako teških i da kažem među najtežim trenucima u mom životu. Najlepši je kada sam rodila mog sina. Naravno. A taj je bio trenutak gde smo se mi na neki način morali malo razdvojiti. Zato što nijedan brak i razvod braka nije sjajan. Iako kažu sporazumno. Šta znači sporazumno? I kada odeš na taj sud i dogovoriš se da potpisat ćemo se sad i tebi to, meni ovo i okej smo. Nikada nije razvod braka savršen, posebno ako imate decu. Naravno. Što je slučaj bio i kod mene. Kod mene nije bilo ni sporazuma, jer mi smo nekako bili školski drugovi, roditelji su nam se poznavali, isto prezima su nam roditelji nosili Radić. Što je moja majka se Rosa prezivala Radić, devojački, moj tata je Subotić, a moj suprug je bio Radić. Ja sam, kada sam se razvela, samo ostavila prezime svoje majke. Naravno. Evo da kažem da se zna. Pa dobro, tako ti se prezima i dete, da. Naravno. Da. Ali eto tako, dakle ti, odmah nesuglasice i odmah je to kompleksi. Sad ću ja da uzmem dete i da odvedem malo na par dana kod svojih roditelja da ga vide. Ja nisam mogla ništa da uradim u tom slučaju, što mi je advokat rekao, ti sad moraš da pustiš dete jer on ima pravo na, kao i ti, kao majka, a ti podnesi privremenu tužbu razvod braka i onda ćemo da vidimo kako dete da ti dovedemo ako ti on ne bude vratio. Normalno mi nije vratio dete jer ja sam znala unapred šta me čeka.
obzirom da smo se poznavali kao ličnosti. Nažalost, morala sam da prođem i taj period života, tu godinu dana. A u toj godini dana, to je bila 96. godina, je kulminacija moje karijere, svega oko mene, popularnosti, se upravo desilo 96. godine. Neverovatno. I onda pod tim pritiskom... Kada je izašao moj album Krug. Da, i pod tim pritiskom privatnim, znači tom borbom za starateljstvo, za vraćanje deteta, ti doživljavaš s druge strane vrhunac karijere. Karijere. Da. Dakle, to je nešto neopisivo. Čovek, kada kreneš u to da se sećaš sad, recimo, te 96. godine, sticaj okolnosti svih je bio nenormalan i jako čudan. I ja kažem, to ništa nije slučajno. Od tog trenutka sam počela više nego ikada da verujem da postoji jedna velika sila iznad nas koja nam, i energija koja svima kaže, tad toliko, sad ćeš da staneš, sad ćeš da se boriš. I ja kažem, ja to zovem Bog. I veliki sam vernik i ponosan sam se tim. Jer je ta vera i ta duhovnost me spasila i sačuvala u životu da ne pokleknem, da se ne odam porocima, da budem jedna zdrava ličnost i da se ponosim danas što sam takva kakva jesam. A sad ćemo da vidimo, da? A sad ćemo da vidimo tvoj najveći ponos i tvoj najveći uspeh. Da vidim šta je tvoj radio i pričao. Da, Severin Radić. Mane su što nikad nije propuštila nijedan roditeljski. Preterana brižnost opet. Ume da zove više nego iko drugi na dan. Obično pitanje je gde si, šta radiš. Ranije je bilo kad ćeš kući, a sad nema kad ćeš kući, samo gde si, šta radiš i čuvaj se. Kad sam bio ovako manji, rekla mi je nemoj da, nemoj nikad da si probao drogu. I da, sećam se, rekla mi je ako ikad te vidim sa cigarom, razvalit ću te. Kada je ona morala da putuje, meni je bilo izvanredno. Izvini mama, ali imao sam svoju slobodu, društvo. Sigurno je da nerviraju neke gluposti kada čuje ili kada... ne znam se, nekad nešto piše ili priča o njoj što je neistina. Ne voli da ide u kafanu, voli da spava na vreme. Bez ikakvih je poriva, ne pije, ne puši, ne podnosi čak dim. Vrlo redovno ide u crkvu, ume da ustane dosta rano i da ode na liturgiju. Vrlo je pobožna, vrlo je i sujeverna. Nemoj da se ljutiš ako sam nešto rekao, ti znaš da ti ja volim. Divno! Ovo je najveći uspeh. Da. Nije bilo uopšte lako. Sada sam se naježila kad vidim te suze u očima, ali to je stvarno najveći uspeh. Najveći, ali ja kažem, sudbine su čudne i ovo sa što mi pričamo i ja sad ovde nešto sedim i kao puštam suze, dete mi živo zdravo, majka mi je živa i zdrava, tate nažalost nema, ali kakvih sudbina ima i kako se ljudi pate i muče i kakve tragedije ima, bolesti i ne mogu da kažu nigde. Dakle, ja sam... sramota da plačem, treba da budem srećna što sam tu gde jesam. Da, i kažeš hvala Bogu. I hvala Bogu i hvala svim ljudima koji su bili sve ove godine uz mene. Divno. I novinarima i svima i voditeljima, da. Divno. Publika te jako lepo prihvatila, znači karijera je krenula, mada nije samo 96. čini mi se bio vrhunac. To se nastavilo, to je kasnije. To je bilo nekako kulminacija svega. Tad je krenulo. Jer dok sam bila... te 92. godine u Južnom vetru, nekako mediji nisu bili tada uz Južni vetar. Nažalost, to je bilo tako. Da, šund, kič. Kič, tako je šund. Ja sam nekako došla u period kad su se raspale ta petorka. Ja sam onda došla, onda se pravio novi krug pevača u Južnom vetru. Ali svakako, ja sam svoju životnu želju ispunila i to je bilo tada. Ali posle 96. godine krenulo da bih ja 2003. godine, ali boga mi i 98. 7. kad je nastala moja pesma Šta će žena sama u kafani, voliš li me ti, ja sam radila velike turneje u Republici Srpskoj, po Sloveniji, recimo gde je na koncertima znala da bude po 5-6 hiljada ljudi, što je nenormalno bilo, recimo po Nemačkoj, Austriji, Švajcarskoj, nisu se radile diskoteke, već su se radile hale, 2-3 hiljada ljudi, ne samo ja, nego svi pevači tada u to vreme koji su bili jako popularni i aktuelni. A kruna svega toga je bila 2003. godina i moj duet Lopov. Bravo, sad si rekla sve što hoću da te pitam. 50 godina, nisam sumnjala da to važe, bio si mi drag. Da.
Da, duet sa Alenom Islamovićem i pesma Lopov je bio apsolutni hit i pun pogodak ne samo u Srbiji, nego u svim bivšim jugoslovenskim republikama. Ti si čak sa njim i sa Tifom išla i na veliku turneju, koliko se ja sećam. Ja sam sa Alenom radila veliku turneju posle tog dueta, dakle 2004. 5. 6. godina. Tad je bila moja velika, da kažem, američka turneja gde smo Alen bili zajedno, pa sam onda radila jednu balkansku, baš onako veliku turneju. Veliku turneju, da. I sad smo mi negde pre jedno godinu, dve dana, Alen i Tifa i ja radili nešto po Evropi zajedno. I znam, recimo, pouzdano znam iz nekih privatnih izvora da je Indira neverovatno popularna i tražena u Bugarskoj. Tamo je jako vole i tamo vrlo često i pevaš, ili tako? Da, ali od svega toga naj nešto bitnije kad je profesija u pitanju moja karijera je upravo ta balkanska turneja 2004. i 5. i 6. godine gde sam ja u Bugarskoj radila svoju turneju od Varna, Burgas, Sofija, Plovdiv gde je njihova pevačica Ivana koja je tada bila najveća zvezda u Bugarskoj zahvaljujući pesmama koje je prepevala Moj život je dal si živ lopov. Ostala je preko noći najveća i najtraženija bugarska zvezda. A ti si dala dozvolu? I ja u Bugarskoj. Da, moj tim saradnika i Grand Produkcija koji su bili Goran Ratković Rale kao producent i kompozitor tih pesama i Grand Produkcija koja je i izdavač tog CD-a. Dali su normalno saglasnost produkcijsku kući Pioneer u Sofiji gde su se moje pesme prepevale i gde je pevačica Ivana postala zaista onako najveća zvijezda, samim tim i ja. Moje su pesme onako ušle na velika vrata. Lepo, lepo. Ali želim da kažem da sam dobila jedno veliko priznanje u Bugarskoj kao najpopularnija pevačica na Balkanu 2005. godine po anketi i po normalnim glasovima njihove publike i građana Bugarske. I to je onako najlepša nagrada. Naravno, naravno. Znam da si radila duete i sa drugim kolegama. Sad, Anabela je, čini mi se, bila onda... Ne, bila je Romana. Romana, pardon. Romana, Aziz. Aziz. Isto bugarska zvezda. Lexington Band. Tako je, tako je. Jedna lepa pesma, Sto na sat. Da, da. Da ne zaboravim, Crvena jabuka. Da. I jedna pesma koja je... Zaista prelepa, zaista sjaja jedan duet, Dženan i ja. I žao mi što ta pesma nije zaživela, ali ima tuga, ima ulicu i broj. Sluša se, ali ja verujem da će te neke kvalitetne dobre pesme tek naći svoj put i da će se sigurno čuti. Da. I ono što gledaoci ne znaju, a ja opet znam, šapnula mi ptičica, ono što je retko u poslu kojim se Indira bavi, je to da nju mnogo, mnogo vole koleginice, čak i iz, ajde da tako kažem, one koje se bave drugom vrstom muzike, znači pop muzikom, rock muzikom. Ja znam da te baš mnogo vole, te pozivaju privatno na rođendane, da se družiš sa svima. Nekako mi se čini da ti nisi osoba koja je ulazila ili bi ušla u konflikt sa nekim. Ja prosto to nikako ne se ne uklapa u moju ličnost. Ja sam izgradila u sebi taj jedan stav, da kažem stav, mogu tako da ga razovem, da sam, ali to se gradi iskustvom, godinama, životom i dobrim i lošim trenucima u životu. Dakle, to je jednostavno, ono što te ne ubije, to te ojača. Tako je ojačala u meni ta moja snaga da sam sklona da oprostim sve. Jednostavno, nisam zlonamerna, nisam zavidna, ne volim da spletkarim, ne volim da ogovaram. Dozvoljavam da ljudi žive onako kako to sami žele i da kreiraju svoj život na način na koji to njima odgovara. Ja sam prosto zadovoljna sama sobom i iz tog nekog osjećaja mog proizilazi to da nemam potrebu da se sa nekim svađam, da me neko mrzi, jer jednostavno ne pokazujem takav odnos prema drugim ljudima. Da, nisu iz tog razloga, misli. Da. Nisu mi takve da, misli. Da. Iz tog razloga naravno. Sa svima imam jedan jako lep naravno. I korektan prijateljski odnos. Sa nekim se malo više normalno onako družim i viđam sa nekim se samo susrećemo u emisijama ili negde na aerodromima, ali u svakom slučaju ne želim nikome ništa loše. Naravno, lepo. Jedna od tvojih prijateljica, koju ćemo sada čuti, ne znam što je rekla o tebi,
ali sa kojom se ti privatno družiš, je li tako? Moja rođaka. A rođak jeste? Moja rođaka, da. Dobra. Jer je njena majka isto rođena gde i moja majka i one su rodice prve, a mi smo druge rodice. Ja i Nataša, i Nataša je onako moja najbolja drugarica. Dakle, ona je tri u jedan. Čekaj, kako tri u jedan? Rodica? Drugarica. Rodica. Sestra. Lepo. Ajmo da čujem. Ona je jedna jaka žena, energična, humana, voli da je uvek doterana, da lepo izgleda, jedna jako čista, uredna, prava dama. Brine o kilogramima, stalno kaže da se ugojila 4-5 kila više, da treba da skine. Nas dve se retko kad svađamo, ali uglavnom ona uvek voli da je u pravu. Tera po svome. U stanju je da mu ubeđuje po ceo dan, dok ne bude po njenom. Fetiš su joj cipele, haljine i, mislim, tašnice. Ne želi pare za garderobu. Pa ona je jako emotivna osoba i mislim da lako može da zaplače. Muškarac koji bi išao uz nju mora da bude jak, stabilan, da bude pun ljubavi i razumevanja, da je voli do neba, naravno. Pa kad je zaljubljena, mislim da je najbolja žena na svetu. Kad pati, to se uglavnom ne vidi na njoj. Kad se iznervira, je jako ljuta, viče, besna, tako da se sklanjamo svi kad je nervozna. Veruje u horoskop, kad otvori novine, uglavnom prvo čita horoskop. Sad nam je otkrila, da. Znači, umeš da budeš ljuta? Umeš, kako da ne. To je ljudski, naravno. Pa ja sam, ja što mi je od onog mog suzice moje, kad je moj sin pričao, još mi je ostalo u oku. Pa ja za sebe kažem da sam ja jako borbena, energična. Si u stvari temperamentna. Temperamentna, dakle, i takva sam bila drug. Ja sam se, kad sam bila mala, tukla sa dečacima. Nisam dala da se neko nešto loše kaže za mene i priča, ja recimo uđem u sukob. Da. Danas korigujem to sve, naravno, ali i danas štitim svoje interese kao i druge. Naravno. Jer ja polazim od jedne glavne tačke, a to je ako poštujem sebe, ako imam jako izraženo samopoštovanje, to onda mogu da prenesem i na druge ljude. Ako ja ne poštujem sebe, onda ne poštujem nikoga. Tako sam, dakle. Ali nisam nepravedna, dakle, ja ako pogrešim, umem da se izvinim. Kažem, izvini, ja stvarno sam pogrešila i preterujem. Naravno. A to sa kilogramima, da, ja ono variram, 3-4 kilograma, 5, dakle, to je neka granica. Pa kao i svaka žena, uvek sam u fazi kad moram da budem 5 kilograma. Gledam tebe, ti si baš mršava i nemoj više. Ne vidim to na televiziji. Televizija dodaje. A dodaje, da. Ja na televiziji znam kao mečka. Gledam se u nekoj emisiji, onako još prošireno, nisam takva normalna, prirodno sam mnogo manja, imam nekih 59 kilograma, ali na TV-u izgledam kao da imam 70 i nešto. Mada, nosim ja to dobro. Naravno, pa naravno, naravno, naravno. Pa ti si jedna jaka, stabilna, temperamentna žena, zamisli kako bi to izgledalo kad bi bila... Anoreksična, pa nema, ne ide to nikako u smrti. Nikako, nikako. Ja sam balkanska duša. A kaži mi, istina, pošto ti stvarno kad radiš koncerte, radiš ih onako udarnički i po nekoliko sati, je li istina da u toku jednog takvog nastupa se izgubi do kilogram dva? Da, sigurno. Ako je baš onako jak koncert i ako je... Nekada ne moraš da... Sve zavisi da li je klimatizovano ili nije. Ali ako sam, recimo, iz nekog razloga radim neki solistički koncert, tad se preznojim, to je i 3 kilograma mogu da budem laganija posle koncerta. Da, jasno. I merila sam se. Jasno. Recimo, ta moja turneja, da, merila sam se, tu sam imala po 2-3 kilograma da budem lakša posle koncerta. A tad sam imala 54 kilograma. Da, da. Tako da je to vrlo, vrlo, vrlo naporno. Kako da ne? Koncerti nikako nisu... I kada sad po diskotekama, recimo, po klubima gostujemo, tu je mnogo zadimljeno, dakle, i mnogo je zagušljivo i samim tim i tu isto. Dakle, ja sam... Meni znoj sa kose kaplje. Da, verujem. Toliko velika količina i naporno je svakom slučaju, ali zašto se žaliti? Pa kao svaki posao. Naravno. Posao nije lak. Ja imam čak i žuljeve od mikrofona. Evo ti otimaj. Uberi se. Ne, ovdje gdje držim. Stvarno. To ne moguće skinuti. Znači, i od mikrofona se mogu dobiti žuljevi. Nikada o tebi se nije moglo pročitati da Indira Radić u vezi sa ovim emotivnim partnerom, osim sa tvojim dugogodišnjim menadžerom, iako ste vi bili samo prijatelji, pa se to pričalo da je... Mozi mi, molim. Goran Radković je Rale, da. Tako je, Rale.
pa se pričalo ste, ne znamo. Ali ti si neko ko prosto taj svoj neki život drži... ja sam sad sva razlozana. Gotovo, ona... nisi sve u redu. Dobro, da. Ti nikada nisi davala povoda ni za priče, niti te je neko snimao u smislu paparaco, Indira Radić sa ovim, Indira Radić sa onim. Tu neku privatnost čuvaš za sebe. Ja mislim da je privatnost svetinja. Dakle, dobro. I svako od nas treba da ima jedan kutak svog života koji je samo za njega. Što se tiče same moje karijere i privatnog emotivnog života, ja smatram da to nikako nije nešto sa čim sam ja trebala da budem istureno odalenje, da to bude glavna vodilja moje karijere. Dakle, ja smatram da to nešto što ne ide nikako uz meni, nije mi bilo nikada potrebno. Kvalitetne pesme, dobri koncerti, posvećeni, to je nešto što održava sve nas. Mm-hmm. Sve te skandali i afere, to je tako kratkog daha i prosto neko kvalitetan i vredna osoba i koja ima i nivo sa tim nekim izjavama može da ugrozi potpuno svoju ličnost. Da. Ja to nisam dozvoljavala zbog moje porodice, zbog mene same. Ja danas uživam u tome kada mogu, ne samo danas, nego ovih svih godina, kada mogu svoju majku da pogledam u oči i da kažem, majko, ja sam bila onakva i trudila sam se da budem onaka kako si ti od uvijek želela i kako si me vaspitala, kao i svom pokojnom ocu. Mogla sam uvijek da dođem ispred njega i kažem, tata, da li nešto radim pogrešno, si nešto pročitao, kaže, ok, nisi, kćeri, dobro si. Ili svom sinu, ili svojim prijateljima. Da. Dakle, to je nekako moj ponos. Iako sam, da sam radila drugačije, vjerojatno mogla mnogo bolje da prođem u karijeri i da budem na svim naslovnim stranama ovdje, onda, ali ja ne znam da li imam u životu dve, tri naslovne strane. Baš zbog tog nekog mog jednostavno povučenog načina života. Da, da. Nisam i nekajem se. Da, da. Naravno, pa naravno. Da, i nikada nisam, afere nikada nisam u životu imala. Smatram da čovjek koji bude bilo kada prikazan u javnosti pored mene, treba da bude čovjek kojeg sam ja izabrala i iza kog stojim celim svojim bićem. Naravno. Da verujem da je to taj pravi koji je pored mene zaslužuje da bude prikazan svim ljudima. Naravno. Koji su me pratili godinama, a ne da bilo ko zaslužuje i da se pojavljuje po štampi, tako da neko ko ošte nije... A takav se evidentno još nije pojavio. Koji je slučajni prolaznik u mom životu, dakle nema potrebe da bude predstavljen javnosti. A sve te neke normalne ženske simpatije, ako imamo nekoga, nismo same, to je negde neki deo privatnog našeg života, mada bolje biti kvalitetno sam nego u nekvalitetnoj vezi. Tako je, to se slažem, naravno. I ne možeš sve u životu dobiti i imati. Naravno. Pa kako bi bilo kada bi imala karijeru, fenomenalno dobre hitove, koncerte posećene, novac, stan, dobru cipelu. Dobro dete. Dobro dete. I još i dobrog muža. I još i dobrog dečka, još bogato. Pa gde bi bio kralj? Ja nemam takvog, nemam još uvek tu neku pravu ljubav. Možda jednog dana kada se stiša moja karijera, možda će se pojaviti neki rančer, onako, farmer, da živimo kao na farmi. Samo malo civilizovaniji uslovi života. Eto, tako ja sebe zamišljam u budućnosti. Ja ti to od srca želim. Eto. Samo da ne gatkamo po blatu, kao sad na farmi tamo. Jasno. I da imamo neku dobru struju, da ne mora sve da bude loženje vatri i tako dalje. Jasno. Da li postoji možda još neka ljubav prema nečemu u tvom životu, ako izuzmemo muziku? Da li voliš da čitaš, da li postoji neki hobi koji onako privatno voliš da radiš kad si sama? Da, volim da čitam neku dobru knjigu. Skoro sam završila čitanje jedne knjige, Zakon privlačnosti, koja je sjajna. I upravo... To mi je nešto sumnjivo. Dobro, dobro. Ali govori o celom životu, dakle, kako treba da se postaviš u životu, šta treba da radiš. Upravo kako sam rekla na početku, kao ta stari je rekao, kakve su ti misli, kakav ti je život. Dela i život. Ta knjiga upravo oslikava i to mi se dopada. Volim da čitam to nešto što mi može doneti jednu dobru nauku u životu i pouku. Takve mi knjige zanimaju. I volim da pogledam neki dobar film, ali nećeš da mi veriš, volim da odem u bioskop i idem. Divno, kod nas je već to zamrlo skoro, ali da, divno. Kokice, Coca-Cola i neki ide život. I uživanje, i uživanje. Ono što je u planu za ovo leto, ili ajde da kažem bliska neka budućnost, šta je to? Pa evo, ja sam sad napravila jednu malu prekreticu u mojoj karijeri, promenila sam malo
taj neki moj tim saradnika. Dobro. Uradila sam jedan singl. A samim tim i muzički izraz, čini mi se, malo. Pa naravno da. Da, dobro. Pa jedno s drugim to ide. Dobro. Ja sam transformator, ja mogu da se transformišem i svoj glas da menjam u zavisnosti kakva je pesma i kakav je producent ispred mene, šta traži od mene. I sad sam uradila jednu single pesmu koja se zove Poželala. Uradio je tekst i muziku, melodiju Peđa Medenica i aranžman i produkciju Angie Mavrić. Ja je uveliko reklamiram i tek ću da je. I sad ćemo je čuti večeras. I naišla sam na jako dobre kritike, pozitivne i kolega. I moram da pozdravim Sašu Matića koji mi je onako među prvima rekao: Zlato, imaš takvu dobru pesmu. Kaže, ja je slušam nebrojeno puta i sad sam, kaže, negdje u Austriji, u Innsbrucku, kaže, pesma ti se pušta na kraju kad se koncert njegov završio. To mi je zaista onako na srcu milo i drago i mislim da je ova pesma baš onako pravi put kojim ja sad treba da idem. Treba da ideš. I da se držim tebe. Dobro. Očekuju te na leto i nastupi. Da, idem i u Bugarsku. I da, ideš i u Bugarsku, to znam. To ćeš možda i ti, 27. jula, to je dole Sunčev breg, na otvaranju jedne marine. Marine, tako je, da. I još imam nekih pregovora za Bugarsku za more, ali o tom potom. Planiram da radim od Poreča, od Portoroža do Ulcinja. Lepo. Malo Bosne i Hercegovine, malo Republika Srpska. A odmor? A odmor? U Bugarskoj ću se malo odmoriti, a onda ću u septembru otići negdje da se onako za svoju dušu malo odmorim. Ja volim da idem u Tursku, ali možda ću sada i u Grčku. Lepo, lepo. Indira, meni je bilo veliko stvarno zadovoljstvo. Pričam s tobom, vremena mi je jako brzo prošlo, složit ćeš se. Ti si osoba sa kojom je baš prijatno pričati i onako si i otvorena i mila i bez dlake na jeziku i normalna i kulturna. Što je danas velika dragocenost. Hvala ti puno što si bila moja gošća. Herba Fast koncept, ako želiš te 3-4 kile da izgubiš. A ja ću te sad zamoliti da čujemo taj novi singl i u ovoj emisiji, pošto znam da je pesma jako lepo primljena i da je vole, a ovde su inače u publici i neki od tvojih fanova. Evo, diži dva prsta, da. Tako da, eto, ako si raspoložena za sam kraj, ako želiš nešto da poručiš, ako smo nešto zaboravile da kažemo. Ako sam nešto zabrljala i ako sam rekla nešto što nije imalo mesta, ja se izvinjavam. A tebi hvala puno na ovoj divnoj emisiji. Bilo je moje veliko zadovoljstvo što sam danas bila sa tobom. Inače sam ja introvertna ličnost i ne volim mnogo da pričam. To si rekla na početku, ali ti si sjajan sagovornik i voditelj. Želim ti sve najbolje. Hvala ti i tebi svako dobro. Slušamo Indiru Radić i njenu novu pesmu. Poštovani gledaoci, mi se vidimo za nedelju dana, a ja vidim tu jednu damu u publici koja drži cveće. Mislim da je za tebe, Indira, mislim da je u pitanju orhideja. Koliko ja odavde mogu da vidim. Da, to je moja dugogodišnji fan je, Elena. Hvala puno, Jeco. Divno, divno. Hvala, sopraćam. Možeš slobodno, ako se ja podržim. Evo ga. Slušamo pesmu Poželala. Plača sam pobelela i nije me strah što ne vidim dan. Priznaću ti da sam te poželela. Zalivam ja to cveće uvelo, gleda moju dugu boje pepela. Davno sam ti ja opekla se sva, priznaću ti da sam te poželela. Obe ruke mi bile u vatri, srce naravno prekasno shvati, tebi dala zadnju kap krvi, za mene poslednji ili.
moja večno druga ti bila, ono kamena ti misliš svila, iako srce nije mi celo, opet te poželelo. Jedno parče sna, odavno sam samoj sebi presela. Pored oka dva, da ne vidim ja, priznaću ti da sam te poželela. Obe ruke mi bile u vatri, srce naravno prekasno shvati, tebi da kap krvi, za mene poslednji i prvi, a ja večno druga ti bila, ono kamena ti misliš svila, iako srce nije mi celo, opet te poželela. Ove ruke mi bile u vatri, srce naravno prekasno shvati, tebi dala zadnju kap krvi, za mene poslednji i prvi, a ja večno druga ti bila, ono kamena ti misliš svila, iako srce nije mi celo, opet te poželim.